Mi se bunimo i pokrenuli smo peticiju jer želimo da se naše deca vrate u školske klupe. Zadovoljni smo kakav je odziv roditelja, tako da želim da naglasim na početku da ovo nema apsolutno nikakve veze sa politikom. Znači, mi smo obični roditelji, što se kaže, zabrinuti za našu decu. Koliko vi imate dece? Ja imam 3 dece. Kako sad izgleda jedan dan kad ne idu u školu? Ja sam prestala da radim, zatvorila sam svoj salon koji sam držala da bih mogla da budem sa njima. Mi znamo da je osnovno obrazovanje i obavezno obrazovanje. Tako da mi zahtevamo, evo ovako, naglasila sam da apsolutno nema nikakve veze sa politikom i želimo, znači mi zahtevamo ovde. Ako je zaista problem u hidrantu, kao što je nama rečeno, do duše, nama je nekoliko izjava iznešeno od strane direktora, tačnije, on se direktno nama nijednom do sada nije oglasio, tek nakon sinoć formiranja naše grupe, on je tek tada sazvao sastanak prvi put za ova 2 meseca, koliko sve ovo traje. Nas zanima, ako je zaista problem u hidrantu kao što nam je rečeno i ako je bezbednost toliko ugrožena, kako su do sada deca išla u školu? Želim da napomenem da trenutno direktor, odnosno njegova porodica, vrše torturu nad nama, na društvenim mrežama i po raznim grupama. Konstantno pokušavaju da nas upletu u političke i da prebace sve ovo u političke svrhe. Ja još jednom napominjem, to verujem da može i da se proveri, da ni ja, ni moj suprug nismo ni u jednoj stranci. Zato što mi se ne sviđa način na koji smo mi kao roditelji obavešteni. Na poruke na grupama se ne odgovara. Screenshotuju se poruke naše roditelja nekim ljudima koji čak ni nemaju decu u našoj školi. To se sve zloupotrebljava. Nastavnici su svaki dan u školi, tetkice, domar. Ako je za njih bezbedno, kako za decu nije.